Nešto ste, mi se toliko brinuli za te. Kad smo na mi, stari ljubavnici, svela ljubičice. Gospodine Đur, ja ovo ne mogu da se gušim, Branka, ako ste ne izvini, ja ovo ne mogu. Evo, Ana, nisam pela, stvarno nisam pela, ali hvala samo ti. Ne mogu. Nije nešto si ga naguzilo umeđu vremena. Bože, evo me dolazim. Ana! Opa! Ana! A vi ste došli zbog ovog leša. Ana! Kako leša, drugarica? Tamo. Neško! Nešo! Neško! Nešo! Koga tražiš, mala? Šta se događa? Hajdemo, Neško. Ajmo. Imaš neki plan? Da. Sa tobom.